Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam dve posne pite, znači jedna je smesa, nju ću podeliti u dva otprilike jednaka dela, u jedan će ići jedno, u drugi nešto drugo i tako ću od jedne smese napraviti dve fantastične posne pite uz predjela, idu baš onako top. Evo ovako, bit će nam potrebno sve ukupno kukuruznog brašna 350 grama, zatim pšeničnog malo manje 300 grama, pa potom dva praška za pecivo. Ovako. I jedna ravna kašika soli. Evo ja ću ovako, jer otprilike znam, nije mi prvi put, eto. I sada ćemo naravno sve te suve sastojke dobro promešati zbog praška za pecivo i soli. I evo, dobro izmešane ove suve sastojke, sada dodajem 200 ml ulja i bit će nam potrebno negde oko 750 do 800 ml vode. I sada sve to fino, lepo da sjedinimo. I evo, kao što vidite, tu je mala ova šerpica, tu sam dodala dve kašike ulja, znači baš onako ravne dve kašike i jednu manju glavicu crnog luka sam iseckala. To ću baciti. I dok pripremamo dalje, neka, nećemo baš odmah, ali neka krene onako fino da se dinsta, malo da se uprži, da dobije zlaćastu boju i posle dodajemo još nešto i krećem tako postepeno, lagano sa radom. I evo, u dobro upržen luk, bilo mu je potrebno sve ukupno pa nekih 2 minuta, dodat ću 170 grama mariniranih ovih šampinjona. Promešat ću sada sve to lepo i ostaviti nekih minut i po do dva da se prosto sjedini luk s ovim šampinjonima i to je to. Tako. Malo ću samo posoliti, evo, jedan prst, ako je dva, ništa više. Da vam kažem iskreno, kažem vam još nekih minut do dva i više ništa nije potrebno, isključit ću i sklonit ću sa ringice. I sada uzimam papriku, ovo je paprika koju sam ja sekla na, onako na kockice, da kažem, sa belim lukom. Evo, izvadit ću ovaj deo ovde. Tako. Evo je činija i mogu vam reći da su paprike fantastične. Ovo sad nije reklama, nego pravim, pa mi je potrebna. Evo, pokazat ću vam da vidite kakva je to. Stvarno divna, kad bi samo mogli da znate kako lepo miriše. I čvrsta je. I onda ću tu papriku, malo, neću previše, ima naravno i miris belog luka, ubaciti u ove pečurke sa crnim lukom. Eto. Evo još malo. Da je onako šarena lepa. I ovo je sasvim dovoljno. Evo, pokazat ću vam da vidite. I to ću sada malo iseckati ili ću možda ovako, vidjet ću. Samo da pogledam nešto. Malo, malo ću nožićem da iseckam i ubacit ću, ali naravno sa vama da vi vidite. I dragi moje ženice, ovu smesu sam podelila otprilike u dva jednaka dela i sada dodajem ove paprike, evo iseckala sam, vidite. Tako, i ima tu i jedan beli luk, u stvari 2-3 pačete belog luka. I sada, naravno, u to dodajemo i luk sa ovim pečurkama.
slobodno sve, evo ako, nema tu mnogo ulja. Eto tako. I sada sve to lepo sjedinimo, promešamo. Ja sam već rednicu uključila, pripremila pleh, stavila pek papir i evo je prva posna pita, verujte mi da je fantastična. Možete slobodno ovako, malo samo. I ukoliko smatrate da vam je potrebna so, dodajte. Evo ja ću dodati za malu jednu ravnu kaščicu. Eto. Da je stvarno onako baš kada zagrizete da je milina jedna. I evo puljila sam, stavila sam pek papir, puljila sam stranice ovog pleha, inače one su dimenzije 24x24. I kao što čujete, rednicu sam već uključila, ajde da kažem rernu, pošto ovo je tepanje da vam kažem, ništa tu, nikakva gramatička greška nije, nego ajde. Tako, lepo ćemo sada sve ovo da prebacimo ovde. Eto tako, poravnaću lepo i peći ovu fantastičnu posnu pitu nekih 25 minuta, eventualno 30, kažem, sve zavisi kakve su vaše rernice, na 180 stepeni. Eto, evo kada ću malo ovako slobodno zarotirajte da se to lepo fino slegne, evo. I krećemo sa prvom, znači na 180 stepeni 25 do 30 minuta. I evo poštovani moji, prva je pečena, pekla se tačno 35 minuta. Sada nju nosim da se hladi. Lepa je, mekana, stvarno je, baš se lepo ispekla, ima lepu boju, evo možete da vidite. A onda, evo, rednicu nisam isključila. Tu je ova vatrasta načinija, samo da pripremim sve što treba, pa onda idemo sa... sa drugom posnom pitom. Evo je ovde, ja sam odvojila testo i krećemo odmah. I evo, kada je u pitanju druga ova pita, ja sam otvorila teglu sa kupusom, paprikom i ovim krastavčićima i sada ću lepo u ovu staklenu činiju da sve to, tu ima i paprika takođe, ali drugačiji ukus, sve je drugačije. Op, evo pade, dobro, dešava se, ništa strašno nije. Tamo da vidite, evo otvorila sam, ovo je prva tegla koju sam otvorila kada je u pitanju šarana salata, a pravila sam je, ja mislim, bio je i juli mesec. Baš sam je onako rano pripremila. I evo, tu je. Slobodno ovako malo sacedite ovu tečnost. Eto, ovo je sasvim dovoljno za ovu drugu piticu. Tu ima i šargarepice, milina jedna. Evo da vidite kako je. Znači, ako ste pripremili, slobodno nemojte da razmišljate kako vam je šarena salata. I u ovaj drugi deo sada lepo fino ubacim šarenu salatu. Promešam sve lepo. Ako je ostalo tečnosti po dnu, ne morate... i nju. Evo. To je to. I sada sve lepo se promeša. I ponovo, znači tepsi je 24x24. Posolila sam i prvi deo i ovaj ću malo samo. 2-3 prstohvata. I takođe pečemo kao i prvu 30 do 35 minuta. Sve sam pripremila. Tu je sve da možete da vidite. Idemo. Nastavljam ja i dalje. Ovde nije kraj. I dok mi se ova druga pita peče, evo ja sam pripremila, kao što vidite, činiju. Tu ću ubaciti 15 grama kvasca, lepo ovako, zatim 2 kačičice šećera, 200
mililitra mlake vode. I sve ću to sad ovako lepo da pomešam. I ostaviti, eto, može i bez brašna da se kvasac aktivira, a posle toga nastavljamo dalje sa radom. Inače, pripremam rolnice, posne rolnice sa ovim. I verujte da su baš onako ukusne i lepe i dekorativne. Eto, neka par minuta i posle toga nastavljamo sa radom. I evo, kvasac se aktivirao, znači evo ovako kada se pojave ove, da kažem, tačkice bez brašna, onda znajte da se aktivirao i sada ću baciti 400 grama, pardon, brašna, tako, u sve dodati 40 ml ulja i na kraju dodajem 30 grama posnog margarina. I naravno na kraju bez soli ništa. Ovdje gde je brašno, jedna onako ravna kašika soli. I krećemo odmah sa mešanjem testa. Idemo. I evo, poštovani moji, testo je umešeno, mekano je, lepo. Taman i tako i treba za kada su u pitanju ove rolnice. Što se pite ove tiče druge, još nekih 2-3 minuta i odmah krećemo sa radom, znači nema čekanja da testo naraste. Idemo dalje. I evo, poštovani moji, znači testo nije stajalo uopšte. Vadim testo iz činije, malo sam po dnu, baš onako nazire puljila ovaj radni deo. I sada ću jednostavno oklagijom da razvijem testo u obliku pravougaonika. Idemo odmah. Biće mi potrebno sveukupno 11 ovih traka. Evo, još malo bliže da možete da vidite i vi. Eto tako. I krećemo sada sa razvijanjem testa. I evo, ja sam fino lepo razvila, krajeve sam samo malo zasekla nožićem da prosto ovaj pravougaonik ima lep oblik i sada sečem, evo ovako ću seći, u tračice. Znači, rekoh 11, bit će potrebno. 12 mi je negde zalutala, ne znam gde je. I evo, pokazat ću vam samo jednom da vidite, znači ja ovako fino krenete od ozgo i jednostavno preklapate i uvijate. Eto tako. Prosto, jednostavno i ništa teško nije. I evo, fino, lepo, sad lepo, ovako razvučete malo, jer lepše je kada su ovi, ja to zovem kornetiće, kada su tanji, pa onako hrskaju. To je to. I tako sve do kraja. Idemo. Rolnice su pripremljene, šta li mi je? I uključila sam ovu rernu na 180 stepeni i sada idu da se peku nekih 15 minuta. Ja ću vam tačno reći koliko su se pekle, može 13, može 15, može 14, eto, ja ću tačno biti precizna i reći koliko su se pekle. Eto, i dok nam se rolnice peku, evo, ja sam pripremila 10 krastavčića, ovo su krastavčići moji. Oni koje sam ja pripremala za zimu, mogu vam reći da su fantastični, mi smo već pa dve teglice do tri sigurno već i pojele. Eto, ujedno možete i da se uverite u sve to što sam pripremila. I
I evo, u krastavčiće sada dodajem 200 grama postnog majoneza. Tako. Zatim jedna ravna kašičica soli. Sve dodaje i ja ću dodati prstohvat bosiljka. Evo, videli ste sami koliko je to. I naravno malo samo bibera. To vam je isto, da kažem, na vrh kašičica. I sada sve ovo fino lepo promešam. I evo, poštovani moji, drage moje ženice, drage moje dušice, lavice, carice, kao što vidite, dve pite, jedna sa paprikom i ovim šampinjonima i crnim lukom, a druga je sa kupusom i šargarepicom i paprikom. Mogu vam reći, evo je ova narandža sa kupusom, šargarepicom i paprikom, a ova je sa, evo baš izumira, sa šampinjonima i takođe paprikom i naravno uprženim crnim lukom. Ovde su one rolnice, ali ja sam pripremila čisto da vidite. Naravno i da se iseče, da se vidi presek. I eto, da vam kažem, možete još sitnije da seckate i da meni je ostalo još, samo ne bi bilo mesta dovoljno za ni za mali je ovde prostor, ali verujte, ima za još jednu ovakvu ovu dasku. E, sada ću ja fino lepo da zasečem. Ne mogu jednom rukom, ali mogu ovako. Evo, izvadit ću ovaj bosiljak ovde. Prvo morate da vidite testo. Testo je izuzetno mekano. I evo, prelomit ću rolnicu da vidite kako je to rolnica. Stvarno puna. Ja sam je punila do kraja. Evo. Znači, mekana je, verujte, kao kiflice kada bi onako mesila one posne. E, tako je. Tako je mekano testo. Što se tiče zapravo peciva. Evo. Što se tiče ovih divnih, stvarno. Ovo je nevjerovato. Znate kako je ukusno? Preukusno. A sa kupusom mi se najviše sviđa. Evo. Nemojte da vas buni. Znači, nisam htjela da isperem onu vodu, već sam stavila onako kako... Da bi onako imalo svoju kiselost i mogu vam reći da je sve preukusno. Ako želite, napravite, drage moje ženice, dragi moji prijatelji, idu posne slave, još malo kreće i post, te stoga slobodno napravite, nećete se pokajati. Ima dosta, ja sam zaista mnogo tih posnih jela, što predjela, zaista baš ima mnogo toga. Ukucite Letina kuhinja, posne đakonije, izađe će vam i verujte da sam prepošla i prošle godine 5-6 odjednom pripremila, sada samo 3. Ali dovoljno je. Tu 3, pa tamo negde vidite, ne znam šta vam se god dopadne, vi lepo napravite, mi eto. Ako vam se dopada, a vi zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno, lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima. Leta pozdravlja sada ovako brzinski moju sestru Radu. Rado, ljubim te, volim te, grlim te. Moju sestru Enesu, Rado, Enesa, ljubim te, grlim te. Zatim moju Zoku, ljubim te, grlim te. Moju Ružicu, ljubim te, grlim te. Moju Miru, ljubim te, grlim te. Moju Almu Višnić, ona je
pisateljica, po mom mišljenju, zaista treba knjige da piše. Ima ih puno, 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 ali nekako sve na brzinu da ne bi trajao ovaj kraj predugo, pa se neki bune, ja uvek nekako skratim. Eto tako. Hvala svim mojim pratiocima na ukazanom poverenju, hvala mojim dragim ženicama. Zaista vam širim ruke i ljubim vas i želim vam svako dobro, kako vama, tako i vašim najmilima, također i mojim pratiocima. Puno zdravlje, to je svima najbitnije. I do nekog sljedećeg videa, ukoliko već sutra, eto vaše lete sa nekim novim receptom. Do tada, još jednom, svako dobro i ćao!